Film Heterotopija je film koji proučava zapravo dva identiteta u okviru jednog prostora. Ono što je meni bilo važno jeste kako se to ogleda kroz kolektivnu prizmu i kroz prizmu individualnog. A ono što je meni poenta filma, zapravo i negde pitanje samog filma, jeste pitanje tog progresa. Uglavnom pitanje kolektivnog progresa, da li je on usmeren samo ka nekim višim instancama ili ipak ne. U suštini, film je negde nastao u montaži, tako da ono što je karakteristično film jeste ta neka dupla, trodupla ekspozicija koja karakteriše sam film, a negde sam na početku i na kraju filma bazirao sam se na igru svetla i mraka, to mi je negde bilo fokus. Tako da sam, tako nekako počinje film i time se završava.